Dobar dan, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Putem snova. Kako ste do sada navikli, i ovog puta imamo priliku da ugostimo fantastičnog mladog glumca. Njegovo ime je Miloš Petrović, Trojpic. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našao. Miloše, da li život može da se promeni preko noći i kako je kod vas u životu izgledala promena života? Pa, mislim da krucijalne promene, bar kod mene, nisu došle preko noći. Ali, preko noći može da se promeni dosta stvari, da, to se slažem, ali suštinski neke velike stvari kod mene nisu baš preko noći se menjale. Da li ste imali zapravo dvoumljenja neka ili neka preusmeravanja životna? Znamo da ste se sportom bavili, da se bavite i dalje aktivno. I kao i to da ste bili u trenerskim vodama. Kako ste ponovo došli na glumu i da li je to bio lak put? Pa nije, pa suštinski ja nikad nisam u dubini duše i istinski otišao od glume, tako da s toga nije ni bilo momenta da se vraćam u glumi, jel? Ali sam imao te neke periode onako borbe, jeli, sa situacijom trenutnom i nedostatkom posla, jeli, pa onda, s obzirom da sam čovek koji ne voli da sedi i da čeka i da nekako budem stacionaran, već sam aktivan i onda sam tako nekako i iz tog nekog svog, te neke osobine svoje, završio i FISAF i bavio se trenerskim poslom i malo radio na građevini nekoliko godina i tako, uvek me nešto, akcija me je terala da ne čekam, već da budem u pokretu non stop. U par intervjua ste spomenuli to da ste u mladosti bili živahniji, da vas je puno toga interesovalo, da realno radoznalo biće, da nije, generalno, da nije lako jednom mladom čoveku da baš nađe neki dobar pravac sam i da možda neke stvari tu postoje. Šta su vas naučili vaši uspesi i vaše greške? Šta su me naučili? Pa, suštinski više sam učio od grešaka. Ali, i nisam u tim trenucima bio svestan toga da je to veća škola. U tom trenutku mi se čini da je to baš onako, nisam mogao da nađem poentu zbog čega se sve to baš meni dešava. I nisam u tim trenucima kad se to dešava, nisam baš bio svestan da je to jako dobra škola za mene, životna. Tako da, učio sam više iz grešaka, iz tih loših nekih situacija i mislim da su me te teške situacije i te neke loši izbori životni učinili na neki način sada boljim čovekom, ako smem to da kažem, malo sam neskroman. Ali definitivno iz tih nekih grešaka čovek najbolje uči. Nažalost, ja sam takav karakter da nisam mogao iz jedne greške da naučim, već sam morao da ponovim tu istu grešku. Rekli ste to do karaktera? Pa da, mislim da jeste. Tako da, negde mislim da mi je prosek 3 iste greške, pa naučim. Onda je dobra lekcija. Da, dobra lekcija, da. Tako da, za sve one koji misle da, koji shvate da posle jedne greške nisu naučili lekciju, pa primete da su morali da ponove istu grešku i drugi put, mislim da ne očajavaju i da jednostavno to može tako da bude nekada. Pa jeste primetili, kad ste rekli ponavljanje grešaka, da li ste možda primetili razliku u intenzitetu? Kažu kao da nas Bog opominje prvo na jedan blaži način, pa kasnije da koliko ne poslušamo, ste vi imali te oscilacije u intenzitetu, da baš dobro? Pa i jesam, da. Onako sudbina ili Bog ili nazovite kako god, kogod u šta veruje, jel? Ali nekako mi se pokazalo da je uvek na našoj strani ta neka viša sila. Koliko god mi možda misli u trenutku da nije. I u najgorim situacijama je na našoj strani i tad nam se čini da je baš sve to protiv nas, a u stvari je tek sa neke, što se kaže, vremenske distance shvatimo da baš u tim trenucima je Bog ili sudbina ili viša sila bila na našoj strani. Koliko god to nama izgledalo nemoguće u tom trenutku. To uvijek može poslužiti, životno iskustvo ipak ništa ne može da zameni. Ne može, da. Pa mislim da je i za glumca jako bitno životno iskustvo. Mislim, nekako se oslikava i osjeća u ulogama.
na sceni. Upravo sam to htjela kažem, uslikava se možda i u prosjenju oživljavanju lika da. I prolaženju kroz to. Da li uspevate da, da li vršite često introspekciju? Možda i češće nego što bi trebalo, da. Da li ste uvijek zadovoljni šta tamo zateknete? Pa uglavnom nisam zadovoljan. Šta radite s tim? Jako sam samokritičan, pa... Pa ne znam, nekako sebe pokušavam zadnje vrijeme da uslovim na to da malo i preterujem, što se toga tiče, u tu stranu preterujem. Znači, poenta je imati meru u svemu, pa i u tome. U jednom trenutku sam došao onako u situaciju da nisam bio ničim zadovoljan. Onda sam shvatio da malo je to preterano i da bih morao sebe da malo usmerim i na to da budem nečim zadovoljan. Jer sigurno postoji nešto čime bih mogao da budem zadovoljan. Ali nekako nisam sebi skretao pažnju na to, već sam uvek skretao pažnju sebi na ono gde grešim i gde bih mogao da budem bolji, šta bih mogao da unapredim kod sebe. Ili prihvatate pohvalu od drugih? Jako se... Umete li da primite? Ne, umem, učim još to. Nadam se da idem, onako napredujem u tome, ali sam primetio iskreno da ne znam, nekako mi neprijatno mi je kad me hvale i ne znam nekako, ne znam da se snađem sa time, pa mi onda otac moj dragi mi je rekao jednu dobru stvar, samo kaže zahvali se sa blagim osmehom i stavi tačku na to. Nema potrebe za komentarima, ili, pošto sam imao taj moment da kada me neko pohvali ja kažem da, ali... A u stvari ne dozvolim čovjeku da me pohvali, već odmah ja nađem... Da opovrgnete. Da, opovrgnem ja svoju neku, nađem sebi neku manu, jel? Tako da, suštinski sam počeo to da praktikujem, da, eto, kad me hvali, koliko god se ja u tom trenutku možda osjećao i neprijatno i možda se ne slagao sa nekom tom pohvalom i možda bih imao da kažem da, ali znate da sam ja, pa ne znam, tri tačke, jel? Naučio sam malo da kažem hvala i da se nasmejem. Kažu da je to jedno odoličenje ljubavi prema sebi i to se ipak uči. Tako i to se uči, da. Šta sport znači za vas? Kako se osjećate kada trenirate, kada ste u dobroj formi? Da li možete bez toga? Pa ne mogu. Sve, to mi znači sve, bukvalno. I negde je to, mislim, i nauka o treningu, jeli, prepoznaje memoriju mišića. Znači, mišići naši imaju memoriju. Stoga, ako ste nešto trenirali u životu, bavili se profesionalno nečim ili barem imali neki kontinuitet u treningu, ako ste imali neku određenu pauzu, kada se budete vraćali, mišić ima memoriju na taj trening koji ste radili davno. Tako da, ja imam dosta te memorije, ali naravno, što u mišićima, to je u mozgu ili u nervima, tako da je meni trening pre svega moždani ventil i... Mnogo mi znači na psihičkom planu i imam problem kada pauziram dosta dugo. Pod dugo meni se već podrazumeva 3 dana bez treninga, tako da već 3. dan osjećam onako... Nelagodnost. Nelagodnost, da, i potrebu da nešto, da se aktiviram i da nešto na fizičkom planu uradim. Ali suštinski mi je to bitnije zbog osjećaja u glavi. I zbog te neke nervoze, viška energije koju definitivno imam. Znači, sport i višak energije su na dobro usmereni. Pa da, i generalno i onako, i bilo je perioda, jer eto posao mi, treninzi i gluma nisu kompatibilni nikako. Pogotovo ne vrhunski rezultati u treninzima, odnosno, pogotovo eto ako ćemo već mimo psihe izgled, koji meni nikad nije bio povod za trening, ako hoćete baš i da sve to što trenirate prati i maksimalni benefit i što se tiče izgleda, onda to mora sve da prati ishrana. E to nikako nije kompatibilno sa glumom, jer režimi ishrane i režimi rada u pozorištu i na snimanju se ne poklapaju i onako baš je potrebna mnogo dobra organizacija, disciplina i da bi se to sve ispoštovalo što se toga tiče. Tako da... Zadnjih par godina me posao navodi da budem odvojen u nekim periodima onako od treninga dosta dugo i onda imam problem psihički sa time, da, hvala mi. Ali dobro je trenirati sebe ipak, te dve neke krajnosti. Pa naravno. I to jača psihu. A šta radite za svoju dušu? Šta vam prije onako kad želite duhovno da se nahranite,
da se umirite i da vam stvara neku blagost. Šta je to za vas? Pa suštinski, eto, pričam, mislim, trening je delom to neka moja stvar koja mi je... Volim kad, evo sad, juče sam imao taj dan, da nisam imao probu, da uveče nisam igrao predstavu, što je retko se dešava, jeli, da jedan dan imam samo trening, kao... I onda mi je taj dan kao neki praznik za mene, jer mogu na ternane da se onako organizujem i da odem na trening i da ne žurim na treningu i da... negde u tom nekom davanju vremena toj aktivnosti je negde imam onako smiraj svoj, ali pored toga isto neka stvar koja mi fali u odnosu na posao i na snimanja su prijatelji, moji bliski ljudi, onako najbliži, jel, koje ne viđam često. Mnogi podobijaše decu zadnje vreme, pa ni tu decu ne stižem mnogo da obiđem. Između ostalog i brata rođenog i mog bratanca, tako da eto i to je neka stvar koja mi onako daje mirnoću i smiruju me ljudi koje znam ceo život i neki koji su me ispratili kroz sve moje faze životne, tako da mi ti ljudi nekako ulivaju neku stabilnost i one me drže negde na zemlji, jer me znaju dosta dugo, znaju sve moje faze. Pored toga, ne znam, eto, neka razumno da kući pročitati nešto kvalitetno, omiljenog nekog pisca koga volim, imam neki par knjiga koje baš volim čitam, koje me onako ispunjavaju u tom smislu. Kad ste spomenuli dragi ljude u životu, kako su na vas uticali generalno ljudi koje ste sreli? Ste imali prilike da često srećete ljude da vas zadive nečim što dugo niste sreli? I da li umete da prepoznate uticaj novih ljudi u životu na vas? Sad ne znam da li mislite na period kao, mislite na ceo život? Uopšte, da, generalno. Da. Pa dobro, da, sretao sam naravno ljude i u svom okruženju i imam dosta, onako, ima dosta ljudi koji imaju neki dar, koji ja nemam. I ali suštinski nije mi to nešto kao da mi to određuje da li će mi ta osoba biti u životu ili ne. Suštinski je meni najbitnije ljudska osobina i jer smo mi pre svega prvo ljudi, pa onda sve ostalo čime se bavimo. Tako da i vezano i u poslu sada i privatno negde potenciram i mislim potenciram. Meni je stalo do toga da imam reč i da držim do svoje reči. I jer ne zbog toga što toga ima sve manje, a neminovno ga ima sve manje, već zbog toga što sam tako vaspitan i zato što je to nešto što je meni vredna stvar. Stoga im negde moji prijatelji, neretko će vam reći bliski moji ljudi da sam težak čovjek. I ja znam da sam težak i umem da budem težak. Pogotovo prema ljudima koje volim. I negde... Što? To nije dobro, mislim, zato što negde sam, kako bih rekao, nije da imam očekivanja, već ja negde kad se nekako zbližim sa nekim i kada zavolim nekoga, taj je vrlo dobro, vrlo svestan toga da ga volim i vrlo je svestan koliko na mene može da računa. I vrlo je svestan šta sam ja u stanju da uradim za čoveka koga poštujem i cenim i volim. Tako da, a negde, neću kažem za uzvrat, već nekako svojim stavovima očekujem... Prirodno je očekivati neku, isto. Kako bih rekao, da, jer zapravo ja i zavolim, upravo se zbližim sa ljudima koji imaju te neke kvalitete, vrednosti, koje ja prepoznajem. I onda onako nekako kad se ljudi zaborave malo iz svojih, što zbog svojih obaveza, poslova ili ne znam čega, šta god da im se dešava u životu, pa malo zaborave na tu neku svoju vrednost ljudsku koju sam ja prepoznao u njima, onda ja često znam da ih malo podsjetim na to. Tako da znam da budem, nažalost, težak svojim bliskim ljudima, ali težak u smislu da ih uslovljavam na njih same. Odnosno, ne želim ja da menjam njih, niti da nešto kao ja ih učim, jer ko sam ja da sudim i prvi pravim greške, ali jednostavno kad nešto primetim, ja volim to da kažem. Ali ljudi često ne vole da čuju. Tako je, ne vole da... Zapravo, ne vole da biti istina prosto, možda sami ne primećuju da su u lošem periodu i onda ih to prene. Tako je, tako je. Ako dobiju
od nekoga koji mi je drag. Tako je, pogotovo ako se nalazi, na primjer, sad konkretno, eto, sa ono, kolegama, bliskim i prijateljima, koji, eto, sad naš posao dovede do toga da ste vi u nekom trenutku popularni, da vas ide posao, da vi onda imate oko sebe ljude koji vas gledaju kroz taj posao i kroz uloge, pa vas dižu u nebesa i onda to je neminovno, ovaj, malo da, ako čovjek nema neko sidro, konkretno ja mislim da su to prijatelji koji vas znaju ceo život, znači da održavate kontakte s ljudima koji vas znaju pre nego što ćete postati popularni, nazovemo, ili doživjeti bilo koji uspeh u životu, da imate te ljude koji su vas ispratili kroz sve faze. Jer upravo vas oni drže na nogama i onda ne dozvoljavaju na neki način da se uznesete i da zaboravite i na njih i na sebe. Da. Ste osjetili nekada od tih ljudi, recimo, koje vas znaju ceo život ili da kažemo duži niz godina, jeste nekada bili u situaciji da osjetite zavist, da osjetite ljubomoru i kako sa tim se nosi čovjek? Na sreću čovjek? Ne. Na sreću ne. I čak je suport. Doživio sam da upravo ti ljudi, mislim, ja sam onako dete, što se kaže, ulice Svoždovca i Sačugure i onako razni su meni ljudi bliski i dan danas i sa raznima sam bio i u kontaktu i onako svašta nešto sam prošao kroz život i upravo ti ljudi koji su negde, nazovimo, na margini, možda negde etiketirani bili ili već kako bih rekao, onako razni bi ljudi mogli da diskutuju da li su oni pravični ili nisu, ne poznajući ih, jel? U odnosu na to čime se bave. Ali suštinski sam doživljavao tih ljudi, sad kada me sretnu, da ovako ne bih očekivao, ne bi niko sa strane očekivao tih ljudi da su sposobni da izgovore te reči nekome. A to je, koliko mi je drago za tebe. Koliko mi je drago kad te vidim. A sad, napuštajući taj neki život pređašnji, odlazeći u ovo, nije baš često da vam ljudi, kako bih rekao, nije često da ljudi imaju čisto osjećanje prema vama. Neko može da se nađe malo i uvređeni što se vi povlačite iz te priče. I odlazite u neku, nazovimo, jeli, drugačiju priču. Ali kad odete iz te priče, bitno je šta ste vi poneli sa sobom? Šta je to najvažnije što ste vi naučili iz tog perioda ili... Pa iskreno, naučio sam dosta toga i... Nebitno dobro gloše. Pa mislim, iskreno upravo to, znate, kad vam tako neki ljudi koji eto su sa margine malo pa kao kažu je baš mi je drago zbog tebe, onda znači da ste vi čisti izašli iz toga, znači da ste sve to što ste, kako ste radili do tada i kako ste se ophodili prema ljudima, da ste zaslužili poštovanje, pa makar i otišli, što se ne dešava često. E sad, naučio sam vezano za preživljavanje svakodnevno, dosta toga, i snalaženje u kritičnim situacijama, i baratanje sa adrenalinom, i kako bih rekao, taj, kako bih rekao, snalaženje pod adrenalinom, da nekako sve to nešto iskustveno, i to nisam isto reagovao pod adrenalinom na početku i sada. Tako da, i to ima veze i sa pozorištem, zato ja pozorište volim, jer adrenalin je u pozorištu. Da. Kad je publika, kad je puna sala, kad je... ja sam negde adrenalinski zavisnik, jer sam dosta života, godina, onako, proveo pod adrenalinom, jeli? Konstantno nekih situacija koje izazivaju lučenje tog hormona, jel? Tako da, eto, sad na prvi, onako, što mi padne na pamet je to, eto, to naučio sam. Koja je osoba u vašem životu koja je najviše uticala na to da vas usmeri na drugu stranu i uopšte da vas usmeri na glumu? Mislim, da je to vama možda video i da je gurao više vas nego možda vi sami. Majka, definitivno. Majka Vesna. Jel da? Da, majka, Vek je moj guru. I naravno i otac, ali... Nekako je Vesna, majka, bila tu onako u tim nekim kritičnim momentima i skratio sam joj život, nažalost, dosta, nerviranjima, jel? Ali tako je neki period bio i ispratila me. Ja mislim da ona, da nje nije bilo takve kakva jeste. Pitanje šta bi od mene bilo. Smatrate da je jako žena? Apsolutno, da. Da, imala je utjecaj na moj život dosta. Vi imate rođenog brata? Imam starijeg Aleksandra, da. Dakle, dva sina. Dva sina majka ima, da, tako je. Svaka čast. Ako je bojicu izvela na pravi put, onda je to... Jeste, ali nekako, oboje smo nekako vezani za nju,
Ali ja nekako smo ja i ona onako, i to i on zna, i mislim onako nekako to, očigledno, ne, apsolutno on to zna, da. Mislim, ja sam dosta nemirniji od njega bio, pa su onako dosta više pažnje zahtevao od njih i energije. Bavila se više, da, tako da. Da se vratimo na pozorište, rekli ste da, pretpostavljam, više vama znači pozorište, rad u pozorištu u odnosu na rad na filmu i snimajućim serijama. Šta je to što vi najviše pamtite kao osjećaj u pozorištu i da li uspete uvek da se dajete 100% na sceni? Pa, da, ja jednostavno ne znam da se ne dam 100%, bukvalno. I u životu ovako, generalno, nisam čovek koji ima meru, ja nemam meru ni u čemu. Ja sam čovek krajnosti. Znači, ili. Tako da, i mene suštinski, pamtim to fakultet i taj moment javnih ispita i prvih, pošto smo mi, Nebojša Bradić, profesor moj, je bio upravnik Beogradsko-dramskog i mi smo prvi ispit prve godine imali na maloj sceni Beogradsko-dramskog pozorišta. I naravno tu dođu naši svi roditelji, svih ljudi sa klase i to je neka naša publika, mislim, to nije publika koja kao dođe kupi kartu, jer je to ispit. Znači, navijačka je publika, tako se to kaže, na našoj strani. I sad dešavalo se i na toj prvoj godini, tu sam ja skapirao zapravo zašto ja to volim, upravo zbog toga adrenalina koji do tada sam ga već mnogo proživeo, jeli? I mene je to radilo na taj način da ja na probama ne dajem 100% i onda neki put je bilo od strane reditelja ili profesora kao ajde, ja ne znam to dok je proba. Ali ja apsolutno ne sumnjam da će to kad dođe publika da će to da bude, znam, svestan sam šta će to da bude. I upravo to, mene publika odradi na to da ja dam i preko 100%, fudbalskim žargonom rečeno 150%. Tako da, pozorište je, to je ono što mene najviše radi u pozorištu, a to je direktan kontakt sa publikom i feedback direktni na svaku repliku, na svaku tišinu. I ne mora to da bude smeh, ili jednostavno nekad se i tišina jako dobro oseti. I tekako. Čak možda bude jači utisak tišina, onako da se, bukvalno se čuje tišina. Često... Kad odjekne. Često je taj osjećaj sa onog iz pozorišta koji gledalac ponese, zapravo teško ga je opisati i ne može se uporediti svakako kada gledamo nešto preko ekrana ili platna. Znamo da su vas pratile to na početku vaše karijere, neke uloge gde ste igrali opasne, da kažemo, momke, da. I spominjano je to da ste vi ipak privatno nešto drugačiji. Jeste emotivni, jeste, možete da kažete to? Pa jesam, da, i tekako. Nekad mi to i smeta. Mislim, ne mislim da je emotivnost loša stvar. Ona je dobra stvar, zato što onda ona dozvoljava da imate empatiju za druge ljude. I mislim da je to negde dobro, dragoceno za svaki narod, za svako društvo, da ljudi imaju empatiju prema drugom i da se prepozna loš položaj nekog drugog i da se nekom pomogne, se stavi u njegovu kožu pa izaći u susret. I, ima jedna rečenica, čovek se ispada, to jako, ja volim to da kažem, čovek, to je moj otac rekao, a citirao je nekoga, ne znam tačno koga, ali čovek se ne ispada nikada u svoju korist, već uvek u svoju štetu. U prevodu, da bi se ispao čovek, podmetne se grbača za nekoga drugog. Ne možemo imati korist, a da budemo ljudi. Malo sam možda digresiju napravio, ali Čineći dobro, zapravo, to je kad radimo za drugog dobro. Tako je, da. I eto, ta emotivnost me je dosta puta onako koštala dosta živaca i onako trošio sam se možda na neke ljude na koje nisam trebao da se trošim. I samo zbog toga. I generalno me negde poremete stvari koje ne bi trebale toliko da me poremete. Miloše, kada ovo lepo pričate, možete to sve da stavite. Ste razmišljali da stavite to u neku knjigu? Pošto životno iskustvo i sa svim tim uvidima možda bi bilo zanimljivo da neko to pročita. Paz, imao sam to, tu zamisao, ali iskreno... sad kako radim posao koji radim, ja stvarno ne vidim kada ja to... Ali imao sam tu ideju, ja zapravo imao sam ideju da napišem dve knjige, već sam imao negdje kao koncept, do 30. i od 30. tako bi se zvala prva i druga knjiga,
A to bi bila negde moja autobiografija kroz moju neku prizmu, ali sve kroz i mom, naravno, ja bi pisao pa bi moj duh imala i komična bi bila. I volao bi to, u jednom trenutku sam imao nameru da to iskoristim za neki scenario za stand-up komediju koju želim da napravim. I imam neka afiniteta, volim, voleo sam to ceo život da gledam i generalno sam volao da zasmejavam ljude u svojom okruženju i neki kažu za mene, opet ću biti neskroman da sam duhovit, ali bavio sam se tom mišlju. I naravno to bi, čak bi to, ta knjiga bi bila i negde i u nju bi bilo implementirano, jer sam dosta dugo čitajući knjige izvlačio sam, imao sam taj moment dosta godina da, na primer, čitam neku knjigu i onda naletim na nešto što mi bude, nekako jednostavno prepoznam nešto što kao, aha, a suštinski je filozofskog tipa su te kao stvari koje sam izvlačio. Ja onda to uzmem i u tu neku svesku koju imam, sam izvlačio iz te svake knjige te neke pasuse koji su mi se svideli, a uglavnom su vezani za životne neke filozofije, a znači i onda napišem koja knjiga i koji pisac. I tako imam tu jednu svesku da sam to zapisivao i to bi implementirao tu svoju knjigu. Nekako bi napravio neku paralelu sa svojim zaključcima i svog iskustva sa time da je negde sam pročitao u nekoj knjizi kod, ne znam, Dostojevskog ili već koga. A ta knjiga Život posle 30. Ovo je sve imaginarno što pričao, sve hipotetički. Ta knjiga posle 30. Imate neku naznaku kakav želite da bude kraj? Nisam toliko daleko stigao. Niste? Ne. Zapravo. Ne bih se bavio krajem. Kraj ćemo da vidimo šta će da bude. Ali za sada ovu prvu, ajde ovu prvu, do 30. Da, pa ćemo za ovo od 30. da vidimo šta ćemo. Dobro, što ste lepo rekli da biste mogli da opremite u neki stand-up. Da, to mi je negde... Znači da će da ima prizvuka, da to svakako. Do 30. svakako. To će bude preporaz, jer negde bih, mislim da... humor i šala i da se kroz šalu mogu mnogo onako filozofske bitne stvari života reći i da se kroz šalu mnogo lakše mogu shvatiti. Kome da čujete kako? Da, i čak mislim da su dostupnije tako i nekim generacijama za koje ne bi očekivali da će shvatiti to. Kada bi rekli ozbiljno neku misao, jel, filozofsku, pa kao klinac neki bi kao da, ajde, kao šta ti sad pričaš. A kad malo bi se to upakovalo kroz neku šalu, automatski je prihvatljivije za mozak. A i dalje se može naučiti isto. Ne mogu da... Mislim da se slažete. Apsolutno. Ne mogu da ne pitam šta, kako vidite jedan zdrav emotivni odnos, partnerski odnos, šta za vas izgleda, šta za vas zapravo znači zdrav odnos i kako bi on trebalo da izgleda? Sljedeće pitanje. Šalim se, Bilo koji. Da. Pa... Da, ne znam, to je ovako filozofska tema, jako. Ja sad ne znam da li sam kompetentan da pričam o tome, jer, nažalost, ne napravih još takav odnos. Konkretno mislim na odnos između, jeli, partnerke, muškarca i žene, ljubavni odnos. Dobro, šta je idealan partnerski odnos za vas? Pa mislim da ne postoji idealan odnos, to je pod jedan. Moje iskustvo mi govori da jednostavno, taj odnos, nazovimo idealan, je odnos pun kompromisa i razumevanja i ubijanja svog ega i svoje sujete. To je. A nije sad da je meni je to idealno zato što... Ne može biti samo meni idealno. Da bi bilo idealno, mora biti obostrano idealno. A da bi bilo obostrano idealno, znači da ja svoje neke porive ili želje ili ovo neću baš moći da sprovedem. E sad, da li ću ja s tim imati problem ili ću biti spreman na kompromis? To važi isto i za drugu stranu, jel? Mislim da je ovo vreme, nažalost, u kojem živimo, vrlo, vrlo teško za pronalaženje i za negde održavanje. Jel se srodne duše traže ili se pronalaze? Slučajno. Pa mislim, oba, ta što ste rekli, i još da se prave malo. Malo se i do... Ipak mora raditi. Pa mislim, da. Ne znam da sam jasan, ali da
malo se i traže, malo se i jednostavno dese, a malo se nekako i oblikuju u toku odnosa. Ne znam, mislim da je sve, da nije jedno samo. Da. Mogu da vas pitam za kraj, šta vi sanjate, a šta vam se dešava? Pa konkretno ne sanjam ništa, jer dosta slabo spavam, ne ulazim u REM fazu nikada. Bukvalno. Ono, već je počeo telefon da me obaveštava, ej, deep sleep, ništa. Nula, šalim se. S obzirom da sam profesionalno onako sve više štikliram stvari koje sam sanjao i koje želim, imam i dalje ispred sebe neke postavljene ciljeve, ali suštinski se moji snovi ne svode na posao više, već se svode upravo na ovo što smo malo spomenuli, a to je srodna duša, jel? I partnerski odnos. I dete. Dete, mislim da će to da me definitivno onako stabilizuje. Ne smem da pričam o tome unapred jer ne nazirem u skoriju budućnosti, ali i te se stvari nekako isto dese. I ne mogu da se traže, ne mogu da se jure, ne mogu da se zahtevaju, već jednostavno se dese. Tako da ne sumnjam da će se desiti, ali negde me sada već, kako sam onako profesionalno sve zadovoljniji, zadovoljniji, ostvareniji, shvatam da mi je to stvar koja mi fali najviše i što bih napravo sebi želeo u nekoj skorijoj budućnosti je to. Taj neki emotivan odnos iz koga će se izroditi dosta dece, Bože zdravlje. Bože zdravlje. To da. Se može preko, kako kažu, mi nikad ne znamo šta nas u životu zadoška čeka. Upravo i neki moji prijatelji, kada nešto komuniciram, sad sam skoro, jedan moj prijatelj pre neku noć postao otac, i daš kad smo nešto pričali o tome, on je rekao, Trojpe, u roku od 6 meseci sve. Znači i upoznao, i sve super, i to, i dete, i da, i eto, u roku od 6 meseci, eto, i zatrudne devojka, i oženili se i sve, ali eto, tako se, a isto je bio nekako beznadežno, kao, mislim, nazovimo beznadežna situacija, jednostavno, nije se naziralo. A što se tiče toga, profesionalno, sledeće od onoga što treba da štikliram je glavna uloga na filmu, ili u seriji. Ovo ostalo sam manje više sve štiklirao. Mi vam to stvarno želimo od srca. Hvala puno. Recite nam samo još na kojim projektima radite i da ćemo moći da vas gledamo u skorijem periodu. Trenutno sam u probama za Idiota od Dostojevskog u Beogradskom dramskom, 30. decembra je premijera u režiji Ivice Buljana. To je vezano za pozorište. Sad ne znam da li da vam nabrajam sve naslove koje imam u BDP-u. Možete me gledati u Tiho teče Mississippi, Tramvaj zvani želja je prva glavna moja uloga, Stanley Kovasku, to je bila letos premijera, režija Lenki Udovički, to mi je jako onako, to mi je jedan od bitnih onako stavki bila koje sam štiklirao uz pomoć Lenke. Zaljubljeni Šekspir, U raljama života, Crna kutija, itd. sad malo zaboravit ću sigurno još koji naslov. Ali u svakom slučaju to je vezano za pozorište. Što se tiče serija Tajkuna, drugu sezonu smo završili sad relativno skoro, to će biti emitovanje valjda uskoro. Nastavlja se uskoro snimanje Klinča, nove 2 sezone. Nastavlja se snimanje Prevačice, 2. sezone. Snimaću seriju Kafana na Balkanu, upravo glavnu ulogu igra moj kolega Mladen Sovilj. Pozdravljamo ga. Da, ovom prilikom, i koji je bio posrednik u našem kontaktu. Tako da i to ću, puno onako drago mi je da ću sa njim, da imam, igram to nekog najboljeg prijatelja, jeli, u toj seriji njegovog. Tako da, to je ono što me očekuje sada što znam od snimanja. Još par Luda novogodišnja noć je odložena za februar snimanje, Indigo Kristal nas očekuje sledeće godine. Sledeće godine? Pa trebalo bi na nekom od festivala da bude, da, 2023. Tako da, eto, bit će svašta nešto. Odlično. Ova godina je jako aktivna bila. Jako plodna i tako. Tako i nastavit će se i sledeće, evo, očigledno. Nego šta. Hvala vam puno na ovom lepom gostovanju danas. Želim vam puno uspeha i na privatnom i poslovnom planu. Hvala vam puno. I vidimo se u drugom priliku. Vidimo se, hvala vam na pozivu.
Hvala. Ćao. Dragi gledalci, pretpostavljam da ste uživali, da ste svašta pametno i interesantno danas čuli od mog dragog gosta Miloša Petrovića Trojpeca. Do sledeće emisije ostanite nasmejani, pozitivni i mislite na svoje želje. Doviđenja.